zemlji pušenje uopšte prihvaćeno kao dobar dan. To je toliko normalno zapaliti. Pa ne, u društvu je sramota ako se ne puši sa 15 i 17 godina. Znači, bila je majka neki dan i onda je ovako rekla ćerka, uzima jednom na dan, jedan udar, preventivne pumpice i godinu dana, nijednu tegobu i bavi se redovno svim sportskim aktivnostima. Mama je rekla, jadna moja ćerka, doktor, ona cele godine uzima pilu. I rekla sam, ne vidim zašto je prvo šaljate poruku da je jadna, ja ne vidim pamet da je zdrava, uspešna u sportu. S druge strane, nikad nisam videla majku da mi došla i rekla, jadna moja ćerka, ona je počela 20 puta na dan da udiše čisto. Oni koji imaju u genima upravo sklonost ka atopiji su upravo ona kategorija koja propuše da dobije hroničnu opstruktivnu bolest pluća. To je bolest koja nastaje posle 40. 50. godine života. Nastaje polako, ne daje nagle simptome. Onog momenta kada mi otkrijemo, ono odmah polako pluća. I to je kategorija, odnosno ta hronična opstruktivna pušački bronhitis je nešto što je četvrti i bit će treći u izuzetu, ali u tome ne pušu. E to je prevencija deca, mislimo da ne pričamo o tome da trudnice pita doktorka da li smem da uzmem još jedan udar preventivne pumpice, a istovremeno preko puta gleda trudnicu koja pali 10 cigaretu